fazer uma grande atlas тем. Ovaj totalno sam se rasplakala, malo pre sam odgledala kako se zove, trailer za novi film koji se zove Fifth Estate, u kom glumi Sherlock Holmes, Benedict Cumberbatch, i ne znam da si gledali, to je novi glumac, to jest glumac koji je glumio novog Sherlocka, novi BBC serijal. Možda su neki gledali. Jako sam se potresla i rasplakala sam se kao poslednji saker, znači, na ovaj trailer, zato što i mi je cijela ta... Da, inače, u filmu se radi o Julianu Assangeu, ne znam ako znate ko je to. I cijeloj priči oko Wikileaks sajta, koja je meni... Ne znam, meni je to, ja sam jako osjetljiva na sve to i na celu tu koncepciju i priču o toj hrabrosti i da se sharinguju informacije i koliko nas internet sada sve povezuje. I ne znam, jednostavno sam htjela to da podelim sa vama, jako mi je to stvarno, ja sam uvek za to da se sharuje znanje i da sve ono što znate i ono u čemu ste, ono u čega verujete, u čemu ste dobri, šta poznajete i šta... Zato ja uvijek vas podržavam sve, i sebe i moje prijatelje i porodicu i svakog, znači... Jo, Ivan mi se smeja malo, što sam plakala. Poslala sam mu link preko Skype-a. Zato vas uvijek podržavam da budete ono što jeste i da to stavite na internet, da to ponudite ljudima, da nikad, nemojte nikad ono kao misliti da to što vi znate je ništa, zato što će to nekom i koristiti. I budite uvijek hrabri. Dobro, sad cijela ova priča, naravno, o Julijanu je ono kao ultra, da sasvim druga krajno, znači ono kao zavere i šta znam. Ali svako od nas jeste taj Julijan na neki način, zato što mi imamo te neke glasove u našoj glavi koji nam govore, nemoj to da radiš zato što ono je glupo, smeće ti se, nećeš uspeti, ili ne znam, čak pomislimo kao, ja, možda bolje sad ovo da ne kažem, onda će drugi znati pa će biti uspešniji od mene, iskoristit će tu informaciju pa će napraviti još bolje, ukrašće mi ideju i šta ja znam, svašta se to mota po našoj glavi. I to je sve sranje. Znači, nemojte razmišljati tako u tom smislu nedostatka i tako tog nekog retardiranog razmišljanja. Uvijek delite svoje znanje, uvijek podelite ono što, znači, nesebično, ono što znate, ono u čemu ste ekstra, u čemu trajingujete, u čemu ste uspešni. Zato što mnogima to znači. Ja znam po sebi. Znači, da ne pričam sad o cijeloj ovoj priči u kojoj sam ja, znači, što se tiče ovog pozitivnog razmišljanja, ne znam, Louis Hay, Abraham, knjige i to sve. Znači, da sve to stavim po strani. Samo neke ovako životne stvari koje sam ja pročitala, ne znam, o nečemu što me zanima na internetu, ili sam gledala neke vide na YouTube ili šta znam, i naučila gomilu stvari. Koliko sam ja zahvala na svemu tome, koliko je to meni sve predivno, koliko je tu nema više jednostavno. Svi imamo priliku da se ispoljimo i svi imamo priliku da druge učimo i da sami naučimo gomilu stvari. Nemojte to nikad gušiti u sebi, nemojte podcenjivati sebe i svoje znanje i ono što vi imate u sebi, ta vatra koja gori u vama u vezi nečega što vi volite ili što znate ili u čemu ste ekstra stručnjak. Znači, šerujte svoje znanje, šerujte ga nesebično i ono, ne znam, jednostavno, budite hrabri. Nemojte slušati te glasove u svojoj glavi. Budite ono što jeste i spojite se. Ja dočekam da izađe ovaj film. Definitivno ću ga pogledati. Ja, gledala sam ja i ranije, bila je neka australijanska valjda verzija, kao autobiografska o tom Julianu, ali ovo je baš hardcore, znači, produkcija. Ja jako volim ovog glumca, inače, što je glumio Sherlocka, tako da sigurno ću pogledati taj film. Ljubim vas sve i pozdravim, pratite nas na Facebooku, dođite na Google+, dođite na Twitter, na naš sajt, na forum, gledajte videe i vidimo se. Ćao!